Moravski koridor gradiće se u dužini od 112,3 km, a radovi bi trebalo da budu završeni za 4 godine. Ta saobraćajnica povezaće sve veće gradove centralne Srbije gde živi više od 500.000 ljudi. Čačak, Kraljevo, Vrnjačku Banju, Trstenik, Kruševac, Stalać i Ćićevac, kao i koridor 10 i autoput Miloš Veliki, odnosno koridor 11, kazao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Meni su dva govora napisali, kao što vidite, a ja ću da probam da govorim iz glave i iz srca, pošto mi se čini da se ovde u srcu Srbije taj jezik najbolje razume. Mislim da smo, računao sam, u poslednjih 7 godina službeno dolazio sam u Kraljevo, Čačak, Vrnjačku Banju, Trstenik, Kruševac, Varvarin i Ćićevac, 64 puta, više nego svi zvaničnici Srbije od 45. godine na ovamo. Iako vlast priča da će zabraniti funkcionerske kampanje, predsednik Vučić ni ovoga puta nije mogao da odoli, a da ne iskoristi i ovaj projekat da pošalje neke druge poruke. On je izjavio da se nada da će premijer Velike Britanije Boris Johnson doći u Srbiju. Ovde se nalazi jedan bager, dobar, pogledajte ga, ovaj JCB, video sam pre nekoliko dana, Boris Johnson ga vozio i tako ga je dobro vozio da je sve ove druge isterao na izborima i ja verujem da će to biti prilika da Boris Johnson dođe u Srbiju posle mnogo, mnogo godina da imamo i britanskog premijera u Srbiji. To će biti velika čast za našu zemlju i mislim da će otvoriti neke nove perspektive. Predsednik je kazao da bi i pored Johnsona veoma voleo da vidi i Trumpa u Srbiji, pa se obratio i ambasadoru SAD u Srbiji, Antoniju Godfriju. Vreme je da i Trump dođe da poseti Srbiju, samo se vi smejte. Samo se vi smejte. Zapamtite, prvo dolazi Boris Johnson, pa onda dolazi i Trump. A onda se vi setite da ste mi se smejali na to što sam vam govorio. Direktor projekta Moravskog koridora Andy Milunzi rekao je da je Moravski koridor više nego put, jer je prvi 5G autoput. Moravski koridor imaće važan i masivan sistem za odbranu od poplava. Ovo je prvi put da je izgrađen ovakav sistem na Balkanu, istakao je on. Moravski koridor će graditi američko-turski konzorcijum Bechtel-Enka. Dina Cepenjor, Slobodna televizija.